Šta je ovo teško, malo si na ruki. Ispade mi moj iPhone. Jebate, mogli ste da snimimo video. Vidi, ispao mi šteta. Sad ću ja zove mog bacu snimimo video. Bez braću, pardon. 065 558 888. Evo zvoni se mi jebe. Alo. Znaš, bato, onaj čovjek što sam mi još dogovorili pre onaj, čekaj, ne čujem ništa, onaj Whisper Challenge, onaj sa slušalicama, još kao onaj robot što izgledaš onako fora. I onako pričaš i čitaš mu sa usana, ako ne pogodiš, jebi ga, kazna neka. Znaš, bato, taj? Whisper Challenge. Da, taj čovjek, daj, taj. Odmah dolazi. Mirko, vrate, gdje si više, Bog te. Ispašće moj iPhone iz ruke. Tačno sam znao. Oj, bratiću, gdje si, jebote, život u pičku, brate, pa šta radiš više, jebote? Gdje si iđo? Oooo, gdje si, vrate? Buda se! Budi. Traj što? Ladni, sačekajte minut. Ajmo, bre. Ajde snimamo klip! Ajmo snimamo video. Ajde snimamo klip! Ajmo, brać. Ajde! Obriš. Izazi s tih kuruze, evo se. Obriš. Obriš. Ajmo. Ajde. Jebana ti, braćala. O, braća, otkud vi? Ništa, ajde snimamo klip. Ajmo, kad bi ja tako mogu stavim moj iPhone, ne? Ovo ti je nova tehnologija. Ajmo. Ajmo. Ode moj telefon. I šta sad radimo danas da oblačimo budi? Šta snimamo? Whisper Challenge. Mi smo Balkan Brothers i dobrodošli u najnoviji klip na našem kanalu. Ljudi, ovo je drugi dan daily uploada i danas radimo Whisper Challenge, tako da možemo da počnemo. Može. I sada sam ja na redu da povađam, imam 5 pokušaja, tako da ajmo. Stavi. Može. Viljuška. Viljuška? Ne. A? Ne. Jedan pokušaj. Viljuškar. Viljuškar? Da. Ja mislim da ste njemu A? čovjek se smanji. Može. Šlaciger. Šlaciger. Jebomo. Što bilo? Šlaciger. Ozbiljno? Da. Aj sljedeća. Može. Kandilo. Ploča. Kandilo. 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 Tvoj. Kandilo. Telefon. Kandilo. iPhone. Kandilo. Ne znam, brate, ne mogu, brate, pošto... Kandilo. O daj, brate! Aj sljedeća. Aj sljedeća. Sljedeći će bude... Može. Sljedeći pitanje. Kugovana. Pičku staviš, varaš. Stavim se, ajde. Sljedeća reč. Šta možeš Pokušaj haku. može. Ajde. Ajde stavi. Okolo kuće opišao. Aj joj ti! Može, ajde. Okolo kuće opišao. Ono masno pikavo. Ne, okolo kuće opišao. Pišavo nešto. Okolo kuće opišao. Okolo kuće pišalo. Ne. Baš 4. Okolo kuće opišao. Okolo pišalo. 4. Okolo kuće opišao. Okolo kuće pišalo. Okolo kuće. Ček da se ja zbudim. Okolo kuće opisao. Okolo kuća. Jebi ga. Bila je riječ oko kućnog pišao. Brate, pa daj. Ajde sljedeća reč. Gotovo, 5. Je 5 ima? Nije, ima 3. Koliko reči ima? 3 riječi. Koliko si puta? 3 puta, još 2 puta. Još 2 puta. Još 2. Ajde. Ajde, može. A? Može. Može. Ajde. Čekaj, probaj pesmu. Može. Čekaj, samo prebaciti. Može.
Može. Može. Rambo. Hleb. Rambo. Tampon. Rambo. Napolje. Rambo. Rambo. Po. Rambo. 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 Kam. Znam. Šampon. Rambo. Jebote, Rambo. I peta reč. Je. Može. Kaj se slušat s mogu šle? Može. Ostavimo tako? Ajde, može. Jackie Chan. A? Jackie Chan. Ške. Jackie Chan. Jackie Chan. Čič. Jackie Chan. Jackie Chan. Jednu. Joj, kako si pogodio. Da. Jesam pogodio 3 reči? Da, 3. 3 reči sam pogodio, 2 sam Ili tako nešto. zeznuo. Ili obrnuto. Valjda tako nešto, ali sam uglavnom pogodio, tako da sada je na redu Buz. Ja, Sad će Ilija meni da zadaje reč. zadajem reč i ajde. Ajde, Stavim, počni. ajde su stavljeni. Stavljeni. Može. Može. Zastavica. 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 Stanovništvo. Zastavica. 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 Stalno. Zastavica. Zastavica. Garave. Zastavica. Zastavica. Zastava. Ne, zastavica. Zastavica. Zašto? 5. Bile. Zastavica. Rek sam Pa nije zastava. to zajebi. I sada ide druga reč. Ajmo. Stari. Ajde. Nosor. Nosorom. Nosorom. Udari se malo, sad ću želiti. Ne čujem. Pa te ne trebaš da čuješ. Ajde. Nosorom. Točkovi. Nosorom. Torta. Nosorom. Nosorom. Ne trebaš da čuješ jer... Nosorom. Nosorom. Nosovi. Nije. 3. Nosorom. Nosorom. Sta. Ajde, 3 reči. Tortinje. Nije. I Nosorom. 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 Točkovi. 5. Točkići. Ništa. Ne. Nosorom, brate. Kak bi točkovi imali? Ajmo. Ajde. Sada je na redu treća reč. Taj peče glas, ti ništa ti reči. Duže pa ne trebaš da čuješ. Ajde, treća reč, alo. Baki neće imati jednu reč, ajde. Ajde. Ram. Okrenuo te. Ajde. Može. Ram. Ram. Rambo. Ram. Ram. Grad. Ram. Rampa. Ram. Ram. Šta? Ram. Ram. Grabulje. 4. Ram. Ram. Jedne ti. Jedna pogođena, 2 netačne. Si rekao ram? Ram. To, šta kakav ram? Još 2 reči, pa ti Marone. normalno. Još 2 reči, budo. A čekaj neku drugu pesmu. Ajde. Ajde, sad. Još 2. Čekaj. Kako zove onaj? Morski pas. Morski pas. Morski pas. Morski pas. Morski pas. Ajde, reci nešto. Ajde nešto reći, brate. Ne čujem. Reci nešto. Pa reci ga, nije, moraj da ga ne čuješ, brate. Morski pas. Morski pas. Šalam, ajde. Ne. Morski pas. Morski pas. Okućnica. Morski pas. Morski pas. Pokidana. Ne. Morski pas. 3. Morski pas. Pokretno. Morski pas. Morski pas. Morski pas. Nema Boga. Pokretna. 5, ništa, gotovo. I ostala ti. Morski pas. Ne, Ali ostala ti je. Kako ti pričaš meni? Morski pas. Morski pas ti Tako, kažeš, da. da.
Alo, još jednu riječ, alo, Apsolutno nemoj. ništa nema. A ne trebaš da čuješ jedan... Da, realno. Trebaš da se čuje baš. Alo, još jedna, ne da se čuje uopšte. Sljedeća, zadnja riječ, ajde. Čokovanio. Čoko vanila? Jeste. Zaustavio si, možeš pička A, da kako važi si, se. sve. Važi Ovo je varanje, ovo je varanje. Čekaj, radi pesmu. Ajde sad, može. Krepita. Krepita. Pećica. Krepita. Jedan. Krepita. Krepita. Lamborghini. Krepita. Ptica. Krepita. Petica. Krepita. Ptičica. 5, gotovo. Krepita. Kako krepita? Slušaj, Gotovo je. Budući imao najmanje. Sad ima najmanje, sad ćemo vidjeti iću. Sad ja ili za ne reći. Ajde. Sad ja ili za ne reći, vam pokažem. Krstarica. Paljač. 1, Krstarica. Radio. 2, Krstarica. Krstarica. Daninski. Krstarica. Krstarica. Šta radiš? Krstarica. Svemirski. Krstarica. Ne razumem. Ajde. Krstarica. Stanica. 5, ništa. Krstarica. Jebote, šta je to? Stanica. A dobro, to je broj. Ajde. A jaka je ova muzika, nije fair. Ajde, 3, 4. Bombonica. Bolnica. Bombonica. Bombonica. Bombonice. Pa rekao je dobro, ja mislim. Bombonice. Poljoprivredna. Ajoj, vrate. Bombonice. Bombonica. Jeste, jeste. Nije ja, nego je, ali aj. Djed Mraz. Baba Mraz. Deda Mraz. Sve. Deda Mraz. Deda Mraz. Jeste. Govno. Do kraja će Budus imat najmanje. Još 2 reči. Jebi ga, kako se ja ko majmun. 2 reči, ajde. Ajde. Dijabetičar. A? Dijabetičar. Živic. Ajoj, vrate. Dijabetičar. Golšinik. Šta si radio sinoć komšin? Šta? Dijabetičar. Veš, dija. Dijebo. Nije. Dijabetičar. Dijabetičar. Jebam ga ja kako čuje. Još jedna reč, još jedna reč. Pa zato ti čuješ. Šta? Slušaj kako se čuje. Stavi uši. Traže... Ajde. Karakončula. A? Karakončula. Taranto. Karakončula. Ku... Mo majko moja šta li, a? Karakončula. Kara. Šta kara? Karakončula. Karamanković. Karakončula. Daj pojmi. Karakončula. Ograda. Karakončula. Šta je to? Aj pojmi. Karakončula. Čekaj još jednom. Karakončula. Karakon... Ček. Aj pojmi. Karakončula. Karakonđo. Šta je to? Sam pogodio? Jesi, znači, stani. Jebem li ga, koliko si imao? 4? Svakog 4. Alo, Ilija, gotovo je, gotovo. Ti si ona prava. Sad. I sada je došla Budusova kazna, tako da, njegova kazna da popije samo jednu čašu sola u kojoj je dodat šećer. Možeš. O me nešto mogu čuti. Pa možeš popiti, brate. Pa popi, brate. Čekaj da se sjetim šta je ovo. Brate, to je remix, knjaz. Sa šećerom dodan. Pa nije ovo šećer, baki moj. Maki, popi malo. Popi. A nije to samo to smučkam se nešto. Popi. Je dobra? Šta je ovo? Samo, brate, zima je unutra. Ajoj. Je dobra?
Samo da žedeo. Nije ništa. I ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidao, lajkite, širite, subscribe-ite. I vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav! Ya adiós, I'm done.